Par sati do početka utakmice na stadionu Rajko Mitić. Iza selektora Stojkovića vrlo bitna informacija. Ponovo može da računa Jovana na stub odbrane, ali neću da kažem o kome je reč. Nek to vide naši gledaoci u kvizu koji se naziva Znaš li ti ko sam ja? Marko Mićunović, ako se ne varam, je šeta ulicama Beograda. I hajde da vidimo šta nam je pripremio. Jel biste možda učestvovali u jednom kratkom kvizu, brzinski, doviđenja, koja sam ja ličnost u pitanju? Ti koja si ličnost? Nemam pojma. Pozdrav, druže. Opa, pa šuri, žena. Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Marko Mićunović, ali da li vi stvarno znate ko sam ja? Srećan rad, druže. Jel bi teo da učestvuješ u kvizu Znaš ti ko sam ja? Ajde, može. Rođen sam 12. oktobra 1997. godine u Beogradu. Igrao sam do 8. razreda u Žarkovu, a ujedno bio i Vukovac i student generacije. Ne, ajde, može dalje. Imam i problem sa izgovahanjem 20. slova azbuke. Pa navijam za Partizan, ali ne mogu da se setim. Visok sam 195 cm, a jedan od nadimaka mi je Stena. Stena, mislim da je Strahinja Pavlović. Da probamo da iskoristimo pomoć. Igra na poziciji štopera i prešao je sve mlađe selekcije reprezentacije Srbije od 2016. godine do danas. Da li sad znaš ko sam ja? Ne mogu se setiti. Igra na poziciji štopera, visok je 1,95 m, a prethodno leto je potpisao za Nottingham Forest za 25 miliona evra. Ujedno sam nastupao i u Partizanu, gde sam postigao gol glavom protiv Zvezde u večitom derbiju za duplu krunu. Bleki Milenković. Svaka čast, majstore, to je tačan odgovor. Hvala puno. Naš sponsor je obezbedio nagradu Ranaca uz Admiral Bet kladionicu. Tu je i Arena Sport. Izvoli, hvala ti što si nas ispoštovao. Ništa, hvala vama. Pozdrav za sve vas. Dakle, pazite se našeg Mićuna ako ga sretnete negde po gradu. To možemo da kažemo. Ali dobro, nije bio težak.